Ne znam koliko vas uopšte zna i koliko ste upućeni, pošto ima dosta mlađih generacija ovde, a pre nekoliko večeri u subotu se uselila sestra od, mogu reći, tada najkontroverznije reality učesnice Marijane. Da, koja je javno načinila preljubu i sa tada Nemešom u jednom realitiju. Međutim, to nije tema. Niti je tema preljuba, niti je tema bilo šta. Maja je došla ovde da sebe pokaže i da oseti ukus i čar realiti, je li tako? Tako. Međutim, Maja će da ispriča i šta se to desilo sa njenom sestrom. Znači, hoću reći, sa Marijanom sam bila jako povezana. Kad je sad zatrudnila, bila drugi put, bila sam jako sretna za nju. Međutim, moram reći da sam se ja bojala. Bojala sam se za nju, zato što moja sestra, od kad izašla iz Big Brother, ona nije bila dobra. Ona nikad... Moraju ljudi shvatiti jednu stvar. Komentari javnosti, komentari drugih ljudi... Ljudi su nemilosrdni. Nemilosrdni. A ne može svak to da podnese. Ja znam, gledajte, ona kad je napravila, ona je napravila javni preljub, ali ona je napravila preljub sa čovjekom kojeg ona stvarno volila. Radi se o nemoj. Van serijski. Znači, to je stvarno bila ljubav. To nije bila ljubav koja traje... Reality, da. Reality koja traje tokom realitija, koja će znači, to je, oni su se oženili, znači, oni su se vjenčali bili. Nemir se preselio, bio u Hrvatsku. To je, mislim, bilo nešto prekrasno. Ljudi ne prate svoje osjećanje i misle, život traje večno. Da. Treba prati svoje osjećanje. Ako ti se neki bude, ma budi, da ti se da. Ne bude, ne bi... Ali u to vrijeme, valjda stvari, bila je prva koja je to tako javno napravila. Jeste, prva da. Javna preljuba. Na televiziji barem. Da, na televiziji, dok su ljudi to da danas radi za svakog čoške, za svakog... Mogu misliti kroz što je kroz pakao. Kroz pakao. Pakleni pakao, međutim nikad se nije, ona je imala toliko poziva za u medije, za u emisije, ponude za biti voditeljica. Ona se nikad, nigdje više iza toga nije htjela pojaviti. Nikada. Izvini. Slobodno, pusti se, kao da pričaš sa bratom, eto. A znam, ali ja ne pričam o tome, ja ne pričam o tome ni sa prijateljima, razumiješ? Meni je čas da ti meni ispričaš to. I zato što je meni drago da sam ja tu i meni je drago da ja želim, pa da shvate više, da, i ako ništa, nek bude primjer šta ljudi iz lijesti mogu napraviti drugim osobama. Koji to može čak i nisu zaslužili. I to cyber internet nasilje. Tako je, to je nasilje, razumijete me. Koje sam prošla čak i ja i moji roditelji. Čitao poruč. I recimo, i moram da za primjer, ja i kad sam došla i kad sam prijavila za show, to je odmah, to je Marijana sestra. Onda sam i ja sam kurok. I ja sam ovo, i ja sam ono. Mislim, to su stvari odvratne. Međutim, ne može to svak podnijeti. Ja ću podnijeti sve. Ja šta jesam, jesam šta sam napravila i šta je? Šta je? Dakle, s obzirom da se tako morala zaposliti za glupu plaću jako i s obzirom da je pala bila i u postporođenu depresiju, znači to su bili jako veliki psihički problemi. Ona je izašla van i nikad se više nije vratila. Posle rođendana, znači, vratila se u stan. Da, nakon te... Izbila je ta, kako vi znate, svađa. Tako je. Međutim, i njemu je bilo neugodno pričati o tome i ja to razumijem. Ona je izašla iz stana u kojoj doba noći otprilike? Oko 2-3 ujutro. Noću. Da. I više se nikada nije vratila. Tako je. Od prilike, znači od aprila, mjeseca... Ima da skoro 6 mjeseci. Skoro 6 mjeseci. Da. I od tada se gubi svaki trag. Tako je, da. Da li istina da su pronađeni njeni dokumenti, mobilni telefon? Tako je. To jutro došla je policija na vrata i rekla da je nekto ko je prijavio da je na mostu je pronađena na mostu. Mene jedino ovo lomi. Znači, ništa me neće slomiti ovdje. Samo ovo. Iskreno.
Da ti ja postane možda neugodno pitanje? Pa sve mi je neugodno. Ali, sve mi je teško. Razumijem ja taj posao. A ja sam to i htjela iznijeti. Jer ja zapravo i želim. Možda će ti biti lakše da izpričam. I želim i da se to nekako... Ja samo čekam... Da izbaciš to iz sebe, i sebe i da ispričam narodu. Da se zna, da se više ne špekuliše. I moram vam još nešto reći što je bilo odvratno. I kad je nestala, znači to su vam bili... Čak mogu reći 70% komentara, evo kurvetina, opet išla da se... Otišla dalje. Da se s nekim... Odvratno...